Generalno, zadovoljni smo sa ovom 11. revijom malih formi i dobro je što smo je održali, bez obzira što je stvarno bilo pod nekom malom blagom tenzijom. Što zbog publike, što zbog nas, ove tradicije, već to je 11 godina, to nije malo, tako da se radujem što je sve prošlo kako treba. Što se tiče samog izbora komada koji su bili na ovoj sceni, ja mislim da je ovo jedno od boljih tako koje smo imali. Nažalost, skratili smo malo, znači, celu reviju, ali nadam se ćemo to iduće godine ispraviti, pa možda i produžimo.